vakcinacija je završena, kakav je osjećaj? Pa isti kao i prošlog puta, zaista nisam osjetila nikakav bol, nemam nikakve nuspojave. Kao i posle prve vakcinacije, zaista ništa nisam osjetila, nikakvu moguću promenu u organizmu ili da, zato i apelujem na ljude da što pre to svi odradimo i da što pre se vratimo u normalnom životu. Jer svako od nas od javnih ličnosti koji je istupio na ovakav način da apeluje na ljude, mislim da je super stvar, par i troje ljudi ako uspeo da ubedi da to trebamo da uradimo. Ja evo i svojim ličnim primjerom, prvenstveno štiteći sebe, štitim i druge. Mislim da je to jedini put zaista. Koje je prvo putovanje sada zabeleženo na mapi? A ne znam. Ne znam još uvek, pa u svakom slučaju najpre će to biti Kipar. I ne bismo bile žene ako ne bismo primetili šiške i novu frizuru danas. A, hvala. Pa dobro, mala promenica. Malo promena. Nosila sam ja i ranije šiške, ali malo promena. Ko vas je to sad nagovorio? Ja sam u sebe. Da li će na vaša slavlja sad biti uslov vakcina da bi se uopšte došlo na vaša slavlja koja predstoje? Pa da vam kažem nešto, ako država ne uslovljava, zašto bih ja uslovljavala? Ali to je prosto individualni izbor. Da svako od nas može da donese svoju odluku da li želi ili ne želi. Ali ja sam to pokušala sopstvenim primjerom, zato to radim i javno. Ne da bi se vršio pritisak, nego da bismo jednostavno probudili svest kod ljudi, da nam je to neophodno. Prošle godine ste Anastasiji napravili rođendansku žurku, pa me zanima Da, kome se više, čiji proslavi se ove godine više radujete, Anastasijinom rođendanu ili Željkovom? Pa verujte mi, identično. Ne mogu to da odvojim nekako, to su sve lepi povodi za slavlje, tako da ne radujem to. Samo ja se nadam i Boga molim da stanu mere i da možemo normalno da se veselimo. Kako je bilo sinoć kod Harisa? Jo, sjajno, čujete po mom glasu. Jeste pevalo? Boga mi jeste. A jeste, s obzirom na to da obično na tim žurkama kad se i vesele ljudi, tu bude i neki alkohol, ali vi niste danas prepostavljamo mogli? Ja nisam smela. Pa to pitao. Da nazdravljam, da. Ali je bilo zaista sjajno, onako, krug prijatelja, od useljenja u novu kuću, slavlje, znači slavlja se Bajram, tako da je bilo zaista mnogo lepo. Je li bilo ograničeno vremenski za vas, s obzirom da ste vi danas na sajmu? Pa pošto sam punoletna, ne može niko biti ograničeno. Mami i tati odavno ne polažem računa. Ne, bilo je zaista mnogo lepo. I malo kasnije sam legla. Hvala vam mnogo. Hvala vam puno što ste došli, prijatno.